mjesec Ramazan, nadam se da je Amir uživa u ovome što se desilo Jani, da su oni nepitni, oni pokvareni, oni mali youtuberčići, uživali u ovoj patnji. Ali eto, dragi Bog, sve vidim. Evo, kao što vidite, mi smo, to ćete vidjeti, što je ovo jedna serija, i to sve vama pokažemo kad želimo. Bili smo, evo, kod najboljeg stručnjaka, najboljeg doktora, i bit će sve okej. Okay. Mene više brine ovo što sad Fata tjera Janu da ide raditi. To su neke druge sad stvari, neki noviteti u ovom je svemu. Ali to ćemo vidjeti koji je to razlog. Uglavnom, onaj, pošto mi pišete da Jana još može biti koji dan u Bosni, da vam odmah odgovorim, to vam nije istina, to nije tačno. Uostalom, Jana je ako počne raditi, negdje nek rad žena, to vam treba raditi, možda Fatima to za njeno dobro, nemojte to tako vi protumačiti, kako već protumačite. Druga stvar jako bitna, onaj, pisali ste mi da se Elmedin više Fatimi, onaj, više se sada Fatimi okrenuo, to nije istina, a stvarno to ne vidim nijedan taj primjer. A isto tako ste pisali da se više skirao kad je sad Jana izgubila bebu nego Fatima. Pa, znači, sve su to, ali evo, da ne bude da vam ne odgovaram, pošto imam 516 upita, evo da krenemo redom. Jana, šta god je bilo, bilo je, iza nje ona je dobro. Ona je jako dobro. Čeka da je dođe, ako Bog da, čerka. Kao što znate, sve je plaćeno, samo se čeka papir iz bolnice gdje ona radi, koji joj daje godišnji odmor, i ona će doći. Drugo, to što mislite da će Jana napustiti ubrzo kuću, napustiti Bosnu i Hercegovinu, to nigdje veze. Ona će još tu biti, ako Bog da, dugo. Ne znam što bacate za te kosti između Fatime i Džebobe. Beograd, bravo, bravo, vidiš kako je ovaj vozač tu zamislio se. Znači, jako je bitno da onaj, oni su u dobrim odnosima, i to je sve njihova ljubav, što njoj Fatima govori, jedi, radi, bilo bi lijepo za tebe i te stvari. Sad dolazimo na ono pitanje šta im se dešava s autima, je li istina da ne radi ni smart? Ja ne znam kako vi dolazite do tih informacija, ali živa istina je da smart nije radio, neću vam reći koji je razlog, ali imate te neke tačne podatke. Tačno je da nije imao struje, ali to od vjetra, ne zato što nije plaćao račune, isto to, da isto vam to kažem. A onaj, što se tiče ovih drugih nekih stvari što ste mi pisali, šta je s Arnelom, što se Arnelu furao, po meni Arnel je jedan fin dečko, on živi mladalački život, uhvatio se ti curica, kao što vidite, čeka i suzi, ima svoje neke planove u životu. Jedno pitanje, šta će Elmedin raditi u tom realitiju? Pa, vod ljubav sigurno, vidite da ga žene voli. Kakav ima moćan, možda on dovede iz tog realitija još koju u kući. Ljudi moji, ide ovako sad. Idu, znači, odgovorčići na vaša pitančići. Sad, da krenemo. Tamo neko daleko postavio je pitanje. Kako se Jana osjeća? Jana, kako se osjećaš? Спасибо, уже хорошо. Kaže, hvala, već se osjećam dobro. Hvala. Kad bude ljepše vrijeme, da li ćete ići na izlete ponovo? Naravno da ćemo ići na izlete. Jednostavno da ovih, ajmo reći, zadnja dva mjeseca, koliko mjesec i pol, nemam pojma što nismo išli, to je radi školi. Eto, ljudi, Fatima rekla, onaj, jajce, pa
Tu nam nije i daleko, možemo, ono, uvijek je blizu, može se obići. Treba nam neki sat i po vremena do Jajca, tako da. Postoji li jedan posao koji bi Jana volila da radi? Da li postoji jedan posao koji bi Jana volila da radi? I ona, šta bi ti volila da radiš? Ja bi sve volim raditi. Ona sve voli raditi. A sad će to oni protumačiti tamo drugačije. Skroz okrenuti. Ja mislim da Jana najviše voli kod svijeća raditi, evo nek me ispravi ako vidiš. Dakle, nije našo čivo namikaju ti, mogu ponijeti. To ko si ti rekla, ne znam, pitam ja se što volila da radiš. Стирать люблю, не я стираю, машина стирает. Готовить, кушать люблю, цветочки, за цветочками ухаживаю, а не о чем. Я вот об этом. А у нас еще как встреча. На цветы вообще просто, это... Я просто не упознала. Цветы это... Знаешь, Фатима, вот смотри, вот когда солнце, цветы, свечи вот распускаются вот с такого маленького вот бутончика, вот с такого маленького, становится вот такой красивый цветок, да, вот такой вот. Я выделила. И ты выходишь на поле, кофе пьешь, садишься, да, вот так, и смотришь на цветы, они пахнут. А вечер, когда Акшам, да, вот вечер, вот, тоже вот так сидишь, тишина, тишина, и цветы, и рушат, супер, да. Просто, ты понимаешь? А вечером, когда солнце садится, их полил, ну, водичкой, залил, вот, и они дают еще больше аромата. И ты сидишь, отдыхаешь, прилепа. Yes. Супер. Цветочками. Yeah. Она е... Ovdje имам едно ovako питање. Зашто ја нисам добио парфем кад си дјелио, а све ти лајкам, стварно вас пратим. Сваки ваш видео гледам од почетка до краја. Види, не знам, она е... Biće još podjela parfema, znači, ja nisam mogao sad tamo pročitat neki 1000 komentara, nisam mogao sve to stići, jer toliko je ljudi pisalo. Što je meni fascinantno je to da mi se javljaju na Facebook, javljaju na Instagram. Što meni, što Fatimi, mogla parfem, mogla parfem, mogla parfem. Znači, bit će još tih podjela nekih parfema, tako da vjerovatno nećemo te zaboraviti sad u sljedećem krugu. Što se tiče prve ture, sve smo podijelili, neki su tamo i pisali, dobio sam hvala, neki nisu, ali eto, svakom svačije, pa i meni moje. Uglavnom, bit će još sigurno to. Ljudi moji, vi nas pratite. I u svakom našem videu ćete nešto da otkrijete. Gdje ćemo ići, kako će nam biti, šta smo planirali, šta nismo. Evo i ovo cvijeće. Ja ne znam koliko sam poruka dobio. Dobio sam neke vrste cvijeća za koje ja ne znam da to cvijeće postoji. Znači, dobili smo neki cvjetova, vidjeli ste i sami da smo radili ovdje popis cvjetova. Ja sam negdje napisao 17-18 vrsta, a ima preko 50 vrsta još što su ljudi napisali, tako da ljudi moji, trenutno se odlučivamo šta i kako posaditi, tako da to prepuštam ja ni Fatim. Da. Neću ja da se pačkam sa cvijećem. Hvala puno. To će one riješiti kako ih budi. Tebe će Hype TV uništit, gospodo jedna. Hype TV je najjača produkcija na Balkanu i širi. Jedni pošteni ljudi, jedni jako zanimljivi ljudi, dobri, tu su uvijek da pomognu. Kad je najgore i kad je najbolje, oni su uvijek tu. Bilo koji iz Hype produkcije same, znači, od samog vrha gore, pa dole do onog, ajmo reći, najniže klase u Hype-u,
svi će ti tu izaći u susret, svi će da pomogne, da pomognu. Nazvaće te, pitaće kako si i tako to. Znači, ljudi, najjača produkcija ikad. Jedina produkcija s kojom ću ja radit je Hype TV produkcija. Tako da, ljudi moji, ja bi da ovaj video završimo. Nema više onaj, nemam ni snage, vjerujte mi, ovaj, posti se, kako više pričam, sve mi se više vode traži, tako da ne smijem. Vidimo se, čujemo se, pratite nas za dalje videe.